svima, ja sam Eleonora i danas za vas imam nov video. Radi se o još jednoj prava priča iza. Danas za vas imam prava priča iza Petra Pana, što je bio jedan od mojih najomiljenijih crtana kad sam bila mala. I ja mislim da smo svi moje devojčice bile malo zaljubljene u Petra Pana kad smo bile male. Da. U svakom slučaju, Petar Pan je jedan jako meni drag crtan i kada sam bila mala i definitivno kada sam saznala pravu istinu iza Petra Pana, to mi je bukvalno slomilo srce. I ako ne znate koja je prava priča iza Petra Pana, uništit ću vam celo detinjstvo sada. U svakom slučaju znamo da Petar Pan živi u Nedođi sa decom koja nikad ne odrastaju. Zapravo prava priča je to da su ta deca zapravo mrtva. Zato što kada neko dete umre, ono nikad ne odraste. Uvek ostane dete. I ta deca žive u Nedođi, oni su svi mrtvi. Zato su ostali deca, nikad nisu mogli da odrastu. I meni je ovo sad toliko tužno kada ovo pričam, da ja ne mogu da opišem bukvalno. Tako uništava celu sliku ove priče. Ne znam zašto je ovo zapravo prava priča. I jako me nervira zato što je ovo prava priča, ali bukvalno me nervira zato što, ne znam, krivo mi je zato što svaki crtan ima neku svoju mračnu stranu, ima svoju neku istinu koja je grozna. I zašto ne može crtan samo da bude crtan? Da nema nikakvu neku groznu istinu za sebe ili pravu priču ili gluposti. Sad je to zanimljivo za video, ali iskreno uništava moje nevino detinjstvo. U svakom slučaju danas ćemo da pričamo o Petru Panu i pravoj priči, tj. Kako je autor Petra Pana uopšte došao na ideju Petra Pana i nešto o njegovom životu. Znači, autor Petra Pana jeste James Barry. On je napisao priču sa svojih 42 godine, znači to je bio neki vrhunac njegove karijere, je zapravo bio Petar Pan, tako da bio je već ono u svojim 40. godinama kada je se, da kažemo, proslavio. Njemu je na neki način ceo život bio povezan sa Nedođijom i on je uvijek bio neki dečak koji nikada nije hteo da poraste. Rođen je bio u dosta siromašnoj porodici i bio je deveto dete, znači imalo je devetoro dece u porodici. Neko od dece su umrli u to doba, prosto to je bilo negde kraj... To je bio negde kraj 19. veka. Bio je negde kraj 19. veka kada se uopšte dešava radnja, uopšte nastanak Petra Pana. Znači, tada su pogotovo deca stalno umirala i mnogi od njegovih braća i sestara su umrli. Najstrašnije je cela porodica, kao njihova majka, kao i James, su podneli smrt njihovog najstarijeg sina, to jest Jamesovog najstarijeg brata. I njegova majka je, od kada je umro njegov najstariji brat, stalno pričala rečenicu kao ipak će, kao lepo je što će ostati dete zauvek. Znači, bukvalno kao on će ostati dete zauvek. I to je, ja mislim, glavna rečenica koju je neko pratila Jamesa i koji je on zapamtio kroz svoj život i to pretvorio u priču. Kada je porastao, zapravo kada je odrastao, počeo je da se bavi svojom karijerom pisca. Prvo je radio kao novinar, zatim je pisao scenarije za predstave i pisao neke tako kratke priče, uglavnom ništa nešto veliko, sve do Petra Pana. Bio već dosta poznat u tom nekom svetu kada je 1897. godine upoznao Davis decu i Davis porodicu. A Davis porodica bili su Arthur i Sylvia, koji su imali 5 dečaka: George, John, Peter, Michael i Nicholas. James se sa njima viđao svaki dan. Znači, on je provodio s njima vreme, igrali su se, jurili, družili. Znači, bukvalno kao da je zato to kao fora da on je nikad nije htjela da odrastu, već htjela da ostane dete. I njega su zvali Ujka Jim i deca su ga jako volela. Nikada nije imao svoju decu, oženio se zapravo, ali se razvio 1909. godine. I mislim da je jako tužno zato što on zapravo nije imao decu, jer mi deluje kao da bi bio jako dobar otac.
Volao da im priča priče i stalno im je smišljao neke zanimljive priče. Peter Pan je bila jedna od prvih priča koje je zapravo njima pričao i ona je bila posvećena Georgeu, najstarijem sinu. I Petar je u priči zapravo bio Petar od dečaka, on je bio njihov brat koji je kao leteo, njima je to bilo wow, obožavali su priču o Petru Panu i o Nedođi i volili su da slušaju tu priču stalno. Petar Pan prvi put se predstavlja 1902. godine i zapravo postaje neki lik. On se zapravo bio jedan od likova u drugom romanu, znači nije bio roman Petar Pan, već je bio The Little White Bird ili ti kao mala bela ptica. I on se prvi put tu pojavio kao lik, međutim, Jamesu je trebalo 10 godina da zapravo razvije tu priču Petra i da napravi roman koji se zvao Petar i Wendy, to jest Wendy. I taj roman je postigao ogroman uspeh. Svi su ga čitali, bio je u svim pozorištima i znači ogroman uspeh je doživeo, potpuno neočekivan uspeh. James nikada nije očekivao da će zapravo ovaj roman da doživi toliki uspeh koliki je doživeo i mislim i dan danas je jedno od najpoznatijih dečijih likova i ja mislim da niko, da bukvalno bilo koga da pitate ko je Petar Pan, da će svi da znaju ko je Petar Pan. Tako da definitivno je postigla ogroman uspeh i dan danas svi vole i da slušaju i gledaju Petra Pana. Međutim, sam život Jamesa, nevezano za njegovu karijeru, nije bio najsjajniji. Kao što sam rekla, on imao svoju decu. Njemu su Davis deca bila kao njegova deca. On je na njih gledao kao na svoju decu. I Davy porodica nije imala toliko srećan život. 1907. godine Arthur, otac, je umro, imao je rak. I to je jako loše uticalo na porodicu, pogotovo na majku. I James se našao tu za njih, bio im jako velika podrška i finansijski kao i emocionalno, pomagao im je dosta. I postojali su mnoge glasine kako je James sa Silvijom, to je sa majkom, koje, ne znam da li su tačne, mada ja lično mislim da nisu, zato što mi je delovalo kao da je ona jako patila za svojim mužem i ona je zapravo 3 godine nakon njegove smrti je i ona umrla i James je bio taj koji je ostao da se stara o deci. On je postao njihov staratelj, njihov kao legalni staratelj, bukvalno ih je usvojio i on je voleo ove dečake kao da su njegova deca. Prvo, dva dečaka od Petra su umrli u svojim 20-ima. Michael se udavio i pretpostavlja se da je bilo u pitanju samoubistvo. To je jako loše utjecalo na Jamesa, pogotovo to što se pretpostavlja da je bilo u pitanju samoubistvo. Jako loše utjecalo na njega i uopšte to što su neki od ovih dečaka, eto trojica od petro njih su umrli. Znači samo dva dečaka su zapravo živela i to živela dug život. Petar, koji je bio treće dete, je bio poznat i svi su ga zvali po tome. Mislim, svi ga znaju i danas kada se priča ko je pravi Petar Pan, kažu da je Petar Davis pravi Petar Pan. I relativno, ja mislim da jeste priča bila inspirisana, to jest ime Petar Pan od Petra, s obzirom da je on njima pričao tu priču i koristio njihova imena. James Barry umro je 1937. godine u svojoj 77. godini. Znači, samo su dva od dečaka proživjela uopšte život, dok su ostala trojica umrli jako mladi, što mislim da je jako tužno i mislim da je dobro to što je James zapravo eto na kraju našao svoju porodicu i što je on bio tu za ove dečake, jer da njega nije bilo, ko zna kako bi oni zapravo završili. I uglavnom mislim da su ova dva dečaka koji su preživjela imala sasvim normalan, srećan život. Iako su imali teško detinjstvo i izgubili oba roditelja i 3 brata. U svakom slučaju, jako tužna priča. Jako tužna istina iza Petra Pana jeste to da predstavlja decu koja više nisu sa nama i koje su zauvek ostala deca
što je jako tužno i ne mogu uopšte da pričam o ovome neko ravnodušno i objektivno, zato što ne mogu. Mislim, ja uglavnom ne pričam nijedan moj video objektivno i uvijek moram da izrazim svoje mišljenje. I ovo mi je jako tužna priča i ne znam, sećam se prvi put kad sam saznala da je ovo istina, bilo mi je toliko teško da to prihvatim. I mislim da je zato kraj Petra Pana, kada on kao vraća decu svojim roditeljima, srećan kraj jer on ih zapravo ponovo ujedinjuje sa svojim porodicom. Da, to bi bilo to što se želi video. Jako emocionalan video za meni, jako nisam očekivala da će zapravo da bude, zato što mi je skrivno lakše da pričamo o ubistvima i o serijskim ubicama i o nestancima, nego što mi je teže da pričam o istini za Petra Pana. Ja stvarno nisam normalna osoba. Strašno. Ali u svakom slučaju, to bi bilo to što se tiče ove prava priča iza. Ako vam se dopao video, obavezno ga lajkujte. Pišite dole u komentarima da li ste znali za ovu priču pre ovog videa ili niste znali. Da li ste također tužni kao ja, da li ste volili da gledate Petra Pana kad ste bili mali. Subscribe se na moj kanal, uključite notifikaciju na zvonce da bi vam stizala sva obaveštenja za svaki moj novi video. Zapratite me na Instagramu za behind the scenes, story, live-ove, ako želite da se dopisujete sa mnom. Zapratite me na Instagramu i mi se vidimo u mom sljedećem videu. Ćao!